Svi radnici preduzeća mehanizacija, ukupno 28, potpisali su rešenja na osnovu kojih će moći iduće nedelje da podignu novac. Sredstvo u iznosu od oko 4 miliona 200.000 dinara obezbeđena su iz republičkog budžeta posredstvom Fonda solidarnosti. Radnicima će biti isplaćene zaostale zarade za period od 9 meseci pre uvođenja stečaja koji je proglašen u martu 2010. godine. Mi posle 1. marta 2010. do današnjeg dana ne znamo šta se dešava sa mehanizacijom. Ja imam neke informacije, pozivajući gore Beograd i ostalo, da je već 19. aprila ove godine stečajni upravnik, pošto su doneta sva rešenja, dobio nalog da može da proda firmu. Međutim, on do današnjeg dana se ne oglašava i ne znamo o čemu se radi. Mi smo ovo prvi put sad dobili neke pare posle 7, 8, možda i 10 godine. Fond solidarnosti postoji 6 godina i finansira se iz budžeta Republike Srbije, izjavio je direktor Jablan Obradović. Više od 50.000 radnika iz cele zemlje do sada je bilo u proceduri za dobijanje sredstava, ali nisu svi ispunjavali uslove za to. Kriterijumi su strogi, ali moglo bi se reći da su radnici mehanizacije imali sreće, jer je iza njih stala lokalna samouprava koja nije ništa prepustila slučaju, istakao je Obradović. Vi ste ostvarili pravo kod fonda na isplatu zarade za poslednjih 9 meseci pre otvaranja stečaja. Dakle, to je ono što po zakonu mi možemo da isplatimo vama kad je u pitanju zarada. Koliko je ko u tih 9 meseci radio i koliko mu je to priznato od strane nadležnog ovdje trgovinskog, odnosno privrednog suda, toliko ste dobili, koliko znam, vama su uplaćeni doprinosi, jel tako? Povezan radni staž, to je dobro. Tu ste nam malo uštedeli para. Mi se sa gospodinom Jablanom ne srećemo prvi put. Radili smo zajedno i po pitanju radnika Sloge svojevremeno. Isto smo to, tu je bilo 20 miliona sredstava koje smo podelili radnicima Sloge. Vas ima ovde 30 ljudi. Isto tako ćemo to danas završiti. Još ispred lokalne samouprave, pogotovo ove mlađe, molim za još malo strpljenja, budite sigurni da ćemo ne samo što ovako, na ovakav način pomažemo radnicima, nego i da obezbedimo i neka zapošljavanja koje su jako bitne, pre svega za opstanak same opštine, odnosno za opstanak porodice kao osnova postojanja bilo kog društva i da ne kažemo i postojanja opštine Vladičin Han. Inače, mehanizaciju je pre 7 godina kupio Hančanin Srboljub Stojković, vlasnik preduzeća Tehnogradnja. Zbog neispunjavanja ugovornih obaveza privatizacija je propala, a u firmi je prošle godine proglašen stečaj.